morala sam da ga pogledam i poželjela sam da se okrene. I on, iako nije imao nikakav razlog da se, da gleda iza sebe, on se odjednom naglo okrenuo, okrenuo je glavu i to baš ka meni ovako u levo. I posle toga se još par puta okrenuo. Rekla sam mu nešto, baš lično. I on se zahvalio. I onda smo se smijeli. Neverovatno koliko tu ima mikropokreta u tako malom vremenu. Ona su, menjaju se, onako u jednom trenutku su glatka i nežna, pa se onda skupe i budu puna nabora. Ne znam, ta njena usta. Mislim, i danas nekad kad priča, ja uopšte ne slušam šta priča, nego više gledam kako priča. To je sekund, tren jedan. Jedan sekund, bukvalno. Ne znam kako da opišem to. Osetio sam neko... Osetio sam nekakvu slabost. Ne znam. Kad bi to znao da objasnim, verovatno ne bi bio ovde. I onda, u tom trenutku, ugledala sam tu budalu u narandžastoj majici i narandžastim pantalonama. I u tom trenutku je potpuno iz čista mira, on je pogledao gore ka mom prozoru i ja sam se nasmejala. I onda se i on meni nasmejao.